Ajde, bre, ne mogu da više čekam ovde! Kreni više! Gde si do sad? A bre, spavao sam, tek sam sad ustao, gde si? No, ništa, ajde. Kastiljka. Moraš sam raditi noć. Pa jedno dva. Pa dobro, ništa ide jedno prava. Coca-Cola ili banjem? Coca-Cola, banjem. Kako ovaj mali smije da ide ovim putom ovdje na više? Ja ne bi smio ići nipošta, ni za pare, ni kako hoćeš. To ne smije da ide ovdje, to. Samo za ovaj duh kad smo uvatili. Ajmo mi vam. Dobar dan, je li Mirko tu ovaj? Jeste. Jeste možda vidjeli ovaj Mark, mog brata? Vidjela sam ga danas kad prošla iz škole. Oko jedan sat, tako. Pa ne znam, nije stigao kući ovaj. Nije. Pa nemam pojma. Da nije sa Vericom? Pa ne znam. Oliverom? Pošao da vidim gde je. Pa nisam ga vidio. Jel možeš da pozoveš Mirka? Hoće, evo. Mirko! Gde si? Gde si ovaj? Jesi vidio ti možda Marka? Pa nisam vidio sam da to. Nije stigao, mora, hoćeš sa mnom da idemo podgledamo do gore, u stvari, puti. Negdje, ja nije skrenut, ne znam stvarno gdje. Ne znam, vidio sam da danas, u 12 sati kad prošli školu vidio sam, već nisam vidio. Pa jel hoćeš tamo? Ajde, idem to. Ajde. A kuda si ga tražio ti? Pa ja sam gore došao, ovim putem. Ne znam, ajde, idemo gore. Ovdje došao? Da, gore. Ajmo tamo, gore, idemo. Šta ćemo da radimo, vidi. Pa ne znam, stvarno. Ja sam dole ovaj u školi i svi otišli na vreme, pustili u 12, znači možda ih je kasnije ovaj pustio. Ali ne, na vreme. Maki! Maki! Maki, ej, jesi dobro, Maki? Maki! E, idem kući da vidim šta je sa njim, vidim. Pa ću ti javiti, ajde. Odak i ja kući, nisam stigao da ga vidim, nešto mi izbilo zub. Dobro, kad sam ga našao, valjda će biti dobro. Zajebao što je stvarno. A ozbiljno je ozbiljnije, brate. A to skoro, odga? Pa sad neki dan, zato nisam joj, ja sam živ ostao čovječ. Bok, kaš? Sad se osuđa. Znam da si jači, pa to bo zna ga. Ajde, ješ tamo jedno. Gde? Moram jedno, pomoći. Ozbiljno, šta? Ajde, sjedim. Pa Mirko priča nešto. Meni je pričao Petragoslav, kaže gore, neku djecu malu, neku nešto se pojavio, neki vampir, ako znam. Priče koji treba se. Kaki vampir?
To su priče za decu. Imaš ti nešto od oružija? Ne drži ima ništa. Njegov Dragoslav ima. Dragoslav ima pun podrum. Za mene je nožaka, zako. Kako oružje? Što da, što hoćeš? Ja volim što rekao, ovaj, da zakoljem slađe od meda. A ne diram nikom. Aj. Što rekao, ovaj, ne diraj nikog i ne boj se nikom. Ma ja što? Mislim se ja ovako... Znači još da vam pomoći? Sve ja mogu da vam pomoći. Mogu i da spavam sa tim vampirom. Koji je taj vampir, gdje te gledalo u bičku? Aj, naći ćemo ga. Mi ćemo ga naći. Mora se vidjeti šta će. Znaš šta ljudi, postoji da neko se presluvači, znaš, muva. Ima i to, ozbiljno. To je stranje dešavalo. Jel ja to ovaj, znam iz detinjstva. Ja sam se jednom presravio i nikad više nisam. Kao budala se obukla čovječa i natovarila neka veštačku bradu. Izletio iz moje šume. Ja se u kaki ugać. Ako oznam. I direkt u pičku materiju. Kaka, neko, prestrava ovo, ušao mi u pičku, materno, više kuće. Ja sam obezdanio, znaš, nemam pojma šta je daje, ako nema veze. A pokojni otac kaže, majku, on, ko si ti, kaže, uplaši se, dete, ne možda diši od tebe. Pa šta misliš ti, Mileta, šta ćemo raditi? Pa šta ćemo, doćem, a iz Ole i Miloš, sutra. Tako? Ne možem, ja sutra idem. Preko sutra. Preko sutra, možda kad hoćeš. Ubija on svaki dan pomalo. Valja se pomalo. Za les? A? Pa šta ćemo raditi? Naći ćemo neki izbor. Vešamo jedni ga, imali drveć. Da, gdje za drugo. Ja sam čuo po priči mog Dragoslava da se seče drugov kolac. I probi. Nabijemo na kolac. Na kolac se nabije. Koga jebe? Da ima li goginja oko tebe neki? Ima kod mene. Zvola ko hoćeš. Ima kod mene ko hoćeš. Daći ćemo. Doći sa traktorom da naberemo 7-8 ražnjeva. I nabijamo na kolac. Nabijamo. I okačemo dolu Dragolju na kvisi. Ne mogu Dragolju, prlja Dragolju. Ne mogu ja zove. Gdje si zove? Gdje si mrtvo? Gdje si zove? Zdravo zove. Kako si mrtvo? Dobro zove. Dobro, ovaj, kako? Pa što neći... Čuo ti do Dragolju šta neki svoga vampir pojavio? A, jesam. Ovo je zove. Ja idem, jednako sam dole s Dragoljcima, ja i debeli sednemo i pijemo. A izjeba me debeli juče. Nemo ti mnogo debelo na veru. Kaže, mogao bi ti još jedno popiješ pivo, a mene se ne pije, be mu. Gdje ti poljaš? Priča iz edukacijama, vidim ja da... Ko mene se ne pije, to ovaj, a ajde da popijem kad si ti... Ali preključe ga ja izjebam. Reko, vodi računa o vampirima. Znači, Mile, sutra dođete vi kod Dragoslava i daćemo vam vama puške i da krenete gore. Dobro. To je Zola i ovdje, ali Miloš ovdje, Borila. Dobro. Idem ja. Dobro, aj, mogu se niš nešto. Ajde. Dobro, Miloš. Aj, pozdravim. Aj. Aj, Miloš. Zdravo. Kako mi skoro? Dobro. Reci, šta si peo? Daj mi Coca-Cola. Zvarite. Šta radiš, Mirko, šta ima novo? Ništa. Čuo sam, zapojavili se neki vampiri, Mirko. To je istina. Ma jedva sam živ, ostao ću. Treba li ljudi da se to skuplja? Pa, za sad imam ljudi. A evo Coca-Cola, evo pusuj. Ako treba ljudi ti biće da skupio. Javit ću to. Gdje mi ja zovem, da zovem ne sam sredijelom. Treba li ti ja, ti? Ma, ne treba, iću sam. Treba li ti pištolj? Ne trebam, imam. Imam, hvala. Dole! Herkula!
Vezi Brku. Ajde. Evo Brku, legenda. Kako si? Ja došao, na šta smo vam pre pričali? Zašto? A? Zašto? Pa ono, kad je bio Mirko, ono, kad smo pričali. Zone vampire, što ono. Pa zove u njemu je. Ma ne mogu ja, vredi. Što, ne smiješ? Ja sam loš, pičko. A? Loš sam ja. Nekako, ko zna. Pa dobro zove. Ja mislim da nam to pomogneš, da vidimo šta ćemo, kućemo, kako i... Pa je... Slušaš ti muziku, voli te blik. Šta da ti kažem, mene je lepše ovako. Vidješ kako... Kodox. Slušam ovoga... Ovoga svojeg. Pa dobro. Dobro zove, kad ti nećeš... Sam moram da zaučiš. Znači sam? Sam. E, dobro. A što ti se plaši? Moraš ti. A? Moraš ti, ne mogu ja. Što se plašiš? Ne stojem ja. A? Ne stojem ja, moraš. A kako si rekao pre, ja bi ovako, onako, na kolac. Dobro zove, kad nećeš ti, idem ja. Važi. I dođi malo. I važi se. Dođi, no vrati. Dođi. Ba jeste tako... Daj šta smo ja i ti komeru radili. Ti znaš Raca Tolića. Raca? Ja. No. Raca Tolića. Ovo mi pravili ono kuću, ja i ti komeru beli. I sad tako on voli više da pije, ja ne smijem pio bi ja, ali ima različite, ne smijem da padne. I on ovaj... Uzme... Ide, kaže, ej šta je? A koliko je sati? Pol 12. Vidiš, kaže ti, čuvaj se pre te žene, kaže, ide da predate. Kakva žena ti, ćora čovjek, svini. No, no. Ali ti vidiš, ja ne vidim kurac. I ovaj, uzmemo mi to i odnes, i dođe, kad bi kod Borivoj Romi sreće kući, duble, pojavi se više njegove kuće, dve žene. S popovskim modelom, beli. I mi nismo više nikako vidjeli, a prošlo smo 20 minuta. I mi posle vesti kuda zadana, ne bili kao mi više još. Uplašili se? Je bilo, ko zna. Ko zna, možda ima nešto, možda ne. Ma, ali ne vidi svak. Ma ima sigurno, ne vidi svak. To svak ne vidi. A evo je u razvoju, svi pričaju, ne mogu da tam kod Majdana više ili ne. A, gore. Ljutina je sjeba ovdje. Znaš ti? A? I Gleusčan je poginuo. Kaže Ljiljana Žarkova, kad je bilo Ljiljana i Žarko. Da li reče da je bio još neko sa njima? Ali Ljiljana i Žarko su pričaju dol kod Dokara. Aha. Kaže, ne, smrklo se, bilo lepo, kaže, i oni išli i ozdo iz Bosute, odakle se išli. I kaže, modrač, kad su bili kod tog Majdana, kaže, ne, samo kaže, nešto zalupa i ukoči, sva četiri točka, kaže, koga je vlače, koga je vlače da vežeš točkove vlačiku. Aha. Kaže, sva četiri točka. Kaže, nije ni tamo, ni vamo, kaže, ovaj, kaže, ovaj, Žarko, kaže, da sam bio sam, ja bi se usao. Pa dobro. Ovaj, lepo, kaže, za, pa on priča, no, bile puno naroda priča, kaže, lepo zakuva, kaže, neće, kola nikad. Da, ne znam tako. Žeflom te, lepo za, ukočiše se točko, ovaj, i pa no da kepu kad se ono, pa koga ono još? Pa Ljutina je najposle sad. A? Ljutina je razlova je najposle sebe. A, pa ruča se kola, kaže, ovaj, to je te i krave ovakvu stranu, kad je skrivi se, to je te, polome kola, pa nemoj da ustavi kola, kaže, ma pačke, kaže, to je te, ovaj, kaže, ne, ja za pistolj, kaže, a nećeš, kaže, ovaj, ja za pistolj i ovaj, i ja gledam, kaže, znaš, i ja vučem baraču, kaže. Vuče napred i vuče baraču, a neće dopali. Vuče baraču, neće dopali.
Ja vuci, zapomno me prskare vučujući, kaže. I to je te, i ne, dopali neće. I prst me zabolo. Ništa. Sve to prođe, kaže. Kuća on onda u Trestevicu. Neka cana, kaže. A, ima. Pa, je tako? Znam. A gde je, kod Lukovića u Zenice? Pa ne znam ja gde je, samo me cane pričao. I ode kod nje i... Samo kada srce malo kaže ovaj. On tamo, pogas ne kuje, sad znam. Pa naš koji? Sedi tunak, kaže, zvaću te ja. Ti sedi tunak, kaže, zvaću te ja kad dođeš kod mene vamo, ovaj, u sobu vamo. I ja kad sedim vamo, kaže, sedim, kaže, i... Kako pola sata kad sedi, kaže. I dođe, ajde, kaže, vamo. Ajde samo vamo. Ja tamo, kaže, ja tamo u sobu, kaže, ne vidi se ništa, kaže, u mraku, kaže. Sane, kaže. Ono nešto radi, kaže. Ja gledam. Pruškaj ti Petroviću. A... Tebe kad se ovaj kola prevrnula. Kad se kola tebe prevrnula, kaže, a žena ne može da ustavi krave. Sup ti dole, a troškovi gore. Ja, da. Ti si ovako liko i vata za pistolj, kaže, i pucaš. Pucaš, kaže, ovaj, da pucaš ti, kaže, ovaj, ovako vidiš. Se ne boli prst, kažu, ne ti dopali pistolj. Jeste kad je sve tako bilo. E, kaže, ja sam stavila ruku na cevi, ovako, kaže, ovaj, ja sam stavila ruku na cevi. Ja da spasi. Ubio bi ovaj, a bio i Pero sin tunak, ubio bi sina. Samo ja nisam stavila ruku ovako na cevi, ti bi ubio sina, kaže. E, tako je isto pokojni Arsenije. E, sam nisam na cevi. Isto tu na tim putu, kod Živanovića, tog Majdana. Aha. Isto Arsenije, on nije se plaćio nikako ništa, ima i on pistol. Ucalo to celu noć. Zima. Aha. I kaže, ovaj, on bio tamo, da se kaznije i poslao najviše putom u kući, no odmah gdje se skreće. Kaže, stoji čovjek na putu, viče, on kaže, skloni se da prođem, on kaže, ne da mi da prođem, a ne govori ništa, kaže. Kaže, ja opet Arsenije priča. Opet, kaže, ja vidi da prođem. Ne pomeže se niko, ni tu govori što, ni tu ništa. Kaže, on za pištol. Što je rekao ti, kaže, i on uzao pištol i kaže, zateže pištol, neće dopali pištol ne i neće. Neće. Kaže, kada i on je išao, isto i on je išao, to je can. No. Isto. I cana kaže, da ti je opalio pištolj, kaže, te bi ubio tvoje dete. Pa ja. Veran, je tu Vito? Ti joj nije, nema. Vama ga nema? Ja. A gdje otiš? Tu je sad bio. Da ga Vito? Pa da nije da tišu? Jesi mu tu kola? Ajte vam. Ajde. Vidiš da kako. Sad se dođe Mirko da vidiš što će biti. Evo ga mi. Gde ste rebe? E, si Mirko. Gde je zavos? Evo ga, zavos ovog zavos. Kako si? Gde si bio, mi te dražimo, sedaš. Sada sedaš. Sad smo došli, pre 10 minuta. Sad je došao Mirko da ispričam jednu priču. A koju priču? Čućete sad. Letos bio poštar kod mene i nije smio svratiti gore, pa svratio kod mene. Nisam nikad bio kod Živomira Krcanovića tamo. Ko ima vas? Ovi tamo Krcanovići. To je ono strana pa dolina pala. Paprika, sunce, time sve ovako. Veliko. Ma veliko. Što nije smio da ide gore? Nije pošto smio da ide, ima gore vampira. Tu su bila dosta kuća i naroda dosta, sad gore niko nema po tom Osavicu. Ja vi predvođivam da vi krenete dalje. Evo je bombe i pištole. Tu je devetka, a? Šikala. Gde si našao ovo devetka? U stanove kuće. A,
Od rata ostalo nema? Rat, ima on još i pistolja i pušaka. Ja to sve izbjegavam. Dožite da ima? Kako? Mislim dobar. Znači mi da krenemo gore pa kako bude. Sjeća mi put. Otišao gore u šumu. Ljudi neke vojnike. Kakve vojnike? Pojavili se. Gdje kaže da je otišao? U šumu gore. A šta radi gore? Imaju neki ljudi. Vojska, taj vojnike. Vojska? Jesi. Otvud vojska? Pa naišli. Imaju lopov, imaju sve. To nije dobro. Imaš ti, Dragoslav, neko oružje nam daš da mi ne idemo prazni ruku gore? Ko zna šta se dešava? Imam. Otišli ću da vidim. A šta imaš? Imam pušku bokaricu, imam pištolj, imam bombe, bre. E, to je... To nam treba. To može ponesti. To nam treba. Znači, ima tamo jednu kapiju da ja da vas upuštim, da ne znaju oni. E, može. E, idem. To ima i dobri ljudi, a ima i lopova. E, ve puška. Znači, to je ta puška. E, to je ta puška. E. A, to je dobra puška. Pa to dobro, ispravi mi, sve. Mi odnosno da im pomogremo. Dobre. Ako im nešto... Potrebite bate... nekog da vidimo Zlikovci. Hoćemo, neke loše. Yes. Idemo ja idem. Sigurno su joj stigni u parku. Ja se nadam da su mi sve spustili. Da, mislim. Živ! Gdje mi? Sada, sveđe, da ne da pisao gore. Bog, ali gori vam, a? O, desi. Da naći bomba do. Jedna vas nađa. Ja vas nađa. Da vam pomogu. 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 Svakako, svaka pomoć je dobro došla. Vedi gore ništa, pucali smo i ništa. Došao ništa pucali. A pucali smo iz puške, iz pistolja, ništa. Je vampira? Vampira. To što ne peš s neke strane druge. Što prejde s neke druge strane. Čekaj, gdje se vam krije? Ti reče gore ne vidi, gdje reče? Gore na čotu. Što ne vidite za druge strane, se popijte. Ima tu dva, tri puta. A kuda priđe ga, znaš ti put? Pa ima samo put. A zna li ovaj Vladimir mali student? Pa zna, je on još bolje. A, znači kod njega dodem? On se i peo od tuda. Dobro, znači kod njega dodem pa idem s njim gore, a? Jes. Kaže, kad zamakneš, ideš ovim putiću vam. I sad računa dobiš vlog. To ima, kaže, ograda gore, ko se penje na osnovicu, ali ima neka ograda gde se držiš? Ima,
Ali ako uvijek sedno tamo, ona redi dalje. Nije to, imaš da sletiš pa za koliko hiljada metara. Nadmorska visina. Znači ovo se krije tamo s druge strane? S druge strane. Znači malo se popenjamo da siđemo tamo? Ja ne bih se nas popenjati. Pa ja moram, šta ću? Znači dodam do ovoga u trudelj i da... A imaš i bliže onog crnog, on je kuće kod Majdana. Pa dobro. Što ima senjena na putu. Dobro. Idem ja kod ovoga pa ćemo vidjeti. Jesi. Ajde vidimo se. Idi svratit u Milano Keto. Nek' ti kaže šta je vidio. Dobro, svratit ću i uzet ću ti pištola tamo iz podruma. Ne mogu ovaj moj nešto neće. Dobar dan. Dragoslav, gdje je Mirko? Otišao na Osevicu, bat vam pije. A, dobro, ostavio sam ti ja pušku u podrum, pa idem ja. Zavrilo me u leđa. Ja sam korako, dok sam mogao, ali ona je bila više i ja sam pao. Baš kod Slavišine kapije, bio Slaviša živ. Kaže, ja sve bliže, nije pan, čovjek. A ja pružio se na put i glava ovako, ruke ju nemam, ruke ovako podam. I kad je on prišao i prodero se, ko je to? Ko ja sam Milan Kepan, samo sređa mene ovako i ustajem ja, ko sad. Stato siđe sređa i ja ne. A bilo priđe jeglo i sad je tu bi ja, još možda bio konačno i danom. Ali ja znam šta bi bio, ne, ili bi me ono opustilo pa bi se potekovano, Boga pita. A išao sam, kuku, mene te nisam. Učinim ovako, prema prstu idem, ne vidio sam. Niti znam gdje je terena, ne možeš me znaš put. Pa ima svašta, ima svašta. A kad mi je pričao Milan Dinkovac, pre, ja sam samo, preko imenače, samo mi je bilo tako, čuo sam, znam, do, ali šta je njega? Šta je? Milana Dinkovića, ja znam, te, kad je bio u Bosrti tamo, znam ja prilično taj teren, ne vredi, kaže, to samo krši, puca, granje, veta dune, kaže, kao vior, ne, ja vamo, ono, kaže, tamo, ja vamo, tamo. Kaže, gredne je muke imao. Ima, stvori se, rekao bi da je zez, rekao bi da je mačka bela, sve se stvori. I kad priš, nema ga nije. E to je to. I vamo, Živanovića groblje, no siđem da vas bojeva stala. I za ovaj bran, kako ga rabe, si prošao u oku. I baš nude ti sad ulaziš u nju, znači nije sad bio pun, na ugrobi bio do niže. E no sad je ulaziš ti u grobi i u nju. Samo se stvori kuće, veliko lijep, olik. I samo ova, ovdje, dole, ova je bila levo, dole do ove njive Kalimančeve, a ja gore do grob. Izbih, ej, i samo između to mene i nje prođe. I nestane. Onda ga upadno, samo ja brakaš, nego i ode do. Pa nismo dano, do na čvrnu. Nismo se, vi lijepi, dobro ja tamo vamo. Obrnuli. To, a voda se tvoj, kjer, ovaj će. Odjednom sam. A mora da je opet preko ja sam nekad. Kako se kaže, ljudi, ne ovca, kakav ovca? A koliko je to bilo sati ponoć? Ja? Koliko je ponoć bilo 7-8 sati? O, 8 uveć. Već? Već. Bilo zadana još, zato ga ovi diraju. Sad si išao peške od Dula. A peške? I samo se pojavi. Ja. Samo se ti guranje u leđe, ne više. Ja koraka, i nisam mogao ići koraka, ja baj, gotovo. Ali ima, nije pred ničega, ima toga. Narod je mnogo upamtio, starija, sve to otišlo. Dobro, Milane, idem ja, šta moram, moram idem na redi. Gdje
Moramo sa druge strane da prođemo gore. Ajmo. Znaš li ti put gore, kuda se ide to? Pa prolazio sam prejedno 5-6 godina. Treba da sam upam. Evo, pitat ćemo ovog čovjeka ovdje da li ne može reći put. Dobar dan. Ne možeš reći put do vrha? Neću vam kažem, nađite sami. Znači da kažeš ti ili neće? Neću. Sad ću da vidim ja da ovo ćeš ti ili nećeš. Reguliši moći. Onda gomerimo dobro, a? A? Pa ne. Ajde. Bolje bi mu bilo da je rekao. A ja tamo. Ja vidim, ja. Ajde, dođi, vidi nam što da radimo. Zat će opet Dragoslav da vidi, on sad će nam kaže. Da, da ga zapalimo, šta će? Dođi, ajde, ajde. Ajde. Mirko! Ej! Pa ne znam šta ćemo da je ostalo da radimo, da li, znaš koliko smo mi leto shitaca ispali da njega i ništa. Šta da radimo? Da vidimo da ih zapalimo. Da ga zapalimo, a? Jeste. Da je da se otkani kako hoće. Da prvo da ga nabijemo neki kolak pa pozdrav zapalimo i sad da ga zapalimo, kako misliš? Ko zna, šta on ima u njega i ko je, ko je. Ja mislim da treba prvo se nabije na kolac pa se zapalimo. Jeste.
To je najbolje. Radiš po slobodnim... Da se gori on sa prozimus? Hoće da je samo plavi gori. Plavi gori. Hoće kad se poli na... Pravi neko pravilo iz Remiza. Pa znaš li letos koliko smo mi čoveče pucnjali, bilo gore hitaca koliko smo spalili, ništa, ništa. Moćemo na vodi, ali ne da gubim. I lagune, ne može više, su djecu popi po selu. Jes. Da ne napada on žene, i žena ima to. Ne znam šta da radimo. Znači ga zapalimo, a? Ja, kako vi velite. Imaš ti još neki pištol da vam daš? Ej, ovo ja više nema. A pa idemo mi sad, gledaj se i ovaj. Šta ti se smijete, pa ako ne bude ovo, nemam šta da radim. Širi se još. Pričaj. Nemaš ništa više? Ništa. Neći bi putima celo leto kogo s mojim ljudi spavili. Da, je. Imao se djeli buša. Idemo pa kako bude. Ma, bit će dobro. Da li se gore na ovom? Pa valjda je gore upoznanje, ja više ne znam šta da ću. Ajde. Ajde. Ovako imamo počinjenje gore. Ajmo sad upoznanje. Pa vjetno jeste, ide lude, ne znam kada ti kaže. Pa ne može, mora da nađe. Ivan, ide mi po kiši, po sneg. Znaš ti koliko meni letos muka, da? Pa jeste, daj vam ovo. Koliko je on u petu, jeste sad? Pa jeste. Ali mi nismo. Ali, tako preživi. Pisat ću novi. Misliš? Ja ne mislim da znam. I možda će vam biti slika, a možda će vam biti... Jes, vidite čistu, nešto će biti. To pucaš, bre, si kako što pucaj, si ga vidio tamo? Gde ga vidio? Si ga vidio da poveš, da je bio iza drveta, kako što pucaj? Ti si pukao, znači. Ja pukao. Vidi pukao. I ti si pukao. S kim sam našao ja da radim? Gde si vidio da pobeže tamo? Gde je pobeže, bre? Kako gde? Eno ga. Hodi, stani. Hajde. Čekaj! Čekaj! Šta je bilo? Šta je bilo? Čekaj, gdje si pobjegao? Šta? Šta, šta je? Pobjegao si niste, ja ne sačekaj kad sam te vikao. Me napada tamo i jedva sam ostao živ. Šta ti radim ja, čovječe? Pogine milja je. Pa šta misliš ti? I kako je dole, giginem ovako? Treba se me čekaš. Jo, samo trčiš, ideš ko nas. Čovječ, mora paziš kud ideš. Pa ja sam te vikao, si me čuo. Stvarno da je tebi ne bi ostavio nikad, ti je sam. Ja vam te vratim. Gledi još ovako. Ode ja po Dragosla to da vidim da ga palim. Da ga palim. Šta ću? A šta ću ja? Aj sa mnom. Ajde. Nije još mrtav. Nije, vidi da se cima. Ne može mi njega ovako dupio. Ajmo po Dragosla sad ću. Moramo po Bogov kol. A eto, ja vam došao malo da vidim. Jesi. Imaš šta od oružja? Imate li kakvi pištolj, šta imate? Pa ja to ti dam neko ovaj. Boš ovaj, može. Sedmica, nije. Sedmica. Buši dobro. Da, dobro. Dobro. A dobro, daj.
Kako radi ovo? Ko će dao to puta da ovaj? Ne sam znao, ja mislio da će, neće dopali. Kako nije? Ali pali čovječ. I da je zakočeno nije, vidi da je otkočeno. Pa ja mislio je bemu majke. Ja se pobio. Da izginem ovdje na pred kuća. Ja mislio reko neće, ali za malo. Nemoj to tako više. Nemoj tako više, moja budeš oprezan i pazi šta radi. E dobro. Hajdemo vam sad. Hajde. Jel ima kola, zna li ostaje kod Dragoslava kola? E, ja sam se smrzio, ja moram ima sobnje, krasno. I tamo ovaj, tamo je Dragoslava, vidi. Najste vidi to šta treba taj. Ajde vidim vama i kola, sliču. Ajmo. Pa šta radiš ti? Ajde ti vidim. Dobro, ne gaš. Ajde neki kolac vamo da najde. Pa ja ćemo... Ajde, vidiš ti koliki je snijeg ova? Tako snijeg. Sada vamo gdje ima nešto, pet sam baš bi ja bio to vidio. Ima uglavnom snijeg. Ovo možda uzmemo jedan ovaj od ovog. Ovaj nije loš, mislim. Nije loš, kak je loš. On mora probije do slezine, vidiš dobro. Ma, jasno. A vamo za pluće ne može. Ne, može. A ništa, dostaje do slezine, šta je sam? Dosti, dosti. On neće odmah da majka, ali malo će se psima i... Doturit ćemo malo sve. Doturit ćemo malo i... Opadom po neki pišt. Pa to. Gde on ište? Pa ništa. Treba naviti dobro na ovo opasno navijati. Pa radit ćemo. Ajde me. Ajde bre, očekamo. Ajde me, očekamo. Jeste našli? Pa našli. Našli smo. Šta ste našli? Pa vidi kakav je, mora se nabije. Dobro. Možda što će ti toliko, možda ubiješ vola sad. A ovo ti ja ću od vola. Dobro, ajmo. Ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo. Tako si me juče ostavio. Dobro, da. Dobro, evo. Malo lovimo vampire. A, pa to večer, idemo danje. Ali ima i danje. Pa idu, jel? Miruju danje. Ma, da. Po ponoći kreću. Ponos na kola. Pa evo je ponos, ćemo da legimo. Ajde, ajde. Ajde. Pa nema ništa, ni traga, ništa. Moja se podijelim, kako će? Pa mora da ga okolimo. Ti ideš vamo, ja iz ovog idem vamo. Pa ćemo se naći vamo. Gore. Znači vas doćete tamo, a ja ću vamo samo. Jeste, pa on tu se negdje krije. A gore, gore smo ga prenašli juče. Zato bolje se razvojimo, da bi ga okolimo i da bi ga iznenadili. Dobro, ajde, evo ti ponesti ovaj kolac. Dobro. Daj meni, pa ja ćemo se naći gore negdje. Jeste. Naći ćemo se gore. Dobro, ajde. Idemo. Ajde, srećno i kako bude. Dobro, kako bude. Ej, Zol! Kad ja vidim. Ja, a šta je ono bilo kada je tebe? Kada je tebe? A, napad ću reko jedan ono na glavu. Gdje? Ja izašao ispriče pogledak ja. Kak ide kovati, otkud u ovlih. A ko je tebe? Nemam pojma. Gdje se javlja? Gdje si u kakvi ugać? Nisam se baš ubio mnogo. Pa nisam mnogo sveća. A nije bilo sveća? Nisam ga sveća. Mrzlo se sam ovoj zim. Zima. Deo je mir. Deo je mir, pa šta je sve? Oli si ti ja pripavio se jedan duma? Ne, daj, još ti značim dupavnici već. Ima. Daj. Ovo je sa vampirima, nije do. To sam. Tebi će se zalede brkovi dok mi nađu. Zaledi će se brkovi. Duva vetar. Duva meća. Mm. Ne možda upališ novi prtnjač, ništa. Mm. Stani. Aj sad. Kontra.
Izole. Ne možeš s ovim ništa. Vuci. Vuci. Vuci malo, ostaješ i brko. U, nisam odavno pustio da ti. I ponesi taj kova. Ima li Mirka Degar? Te čuješ nešto tamo? Ajde to, požuri! Ajde! Beži zon, jebo te lepo. A žir, ben, ti lepac. Hvala smo! Ajde pravo. Samo da vidim. Mi da ga nabijemo na ovo. Ovdje na kući donesem da ga zapalim. Dobro. Ostaći drži ga ti da nisam tu. Drži ga dok ti dođe. Ajde. Ajde. Yes. Evo je. Stem bi ono kanu, da? Yes. Da zapalim. Zapalim. On je tehnički. Koliko imate? Odrade na koljeva, ti idu, da vidite. Ej, Mirko! Evo ide, be, može. Ajde, bre, ide li? Vasto cigaro pa. Imate lepa noga, no. To ne sam dolazi na. A odakle su? Ko zna to ne. Iz kog kruga? Smedereva. Smedereva. Evo je. Gdje te go, na ovak se ne kura. Kako ustane mrtva idio kura? Kako nema kura da pomoći. Da mi će nemo ovo. Ui!
85 godina živio moj otac. Sad ću moj otac da ti... Akcija! Reži dole, jebote, lepo. Ne, ne ga, ne. Dej! Ne ga, dole! Stop! Ustaj dole! Sad nisam mogao te povezati, ne mogu, imam u gepeku nešto. Stižemo dole, čekaj. Ne, u gepeku nešto. Imam u gepeku nešto.